Bardzo dobra. No. Savi popila dupli viski. No, bukva popila srkovija. Ja nije mi dobro, majke mi. Gospod, rade u svakom filmu. Ne piju ni pivo. Ali paziš da je providno one dve tamo što tipkaju. Čisto da bude nekoga. Pogledaj, ble. Na telefonu kao izašli na piće. Ti to radiš kad izađeš s društvom na telefonu kao... Ja ne. Ovako se radi... Ja telefon ne pipam kad izađem. Ja sam non stop. Ovako ti je na snimanju spotova kao blet. Čisto da popune prostor. Kad izađeš s društvom, hvataš telefona. Ja sam non stop na telefon napravo. Zavisnik. Odlučili ste da pomognete mom komore, gradite karijer. Znaš ono sa novčanim valutama, ono što raste i spušta? Kriptovaluta, znam. To hoću da instaliram i... Imam ja oko 7-8.000 evra u Ethereumu. Stvarno? Da. A uplatio sam pre... 3,5 godine sam platio neki 500-600 evra, tako. Mhm. I ti ništa ne radiš tu, da? I kad ćeš da podigneš? Neću da dižem još, zašto će to skočiti. Skočiti cena kao Bitcoin. Možda skoči za godinu dana da bude, ko zna koliko je sad, na primjer. Možda skoči za godinu dana da bude 10.000 evra jedan. A možeš u minusu dodaš? A? A može da se... Ne možeš ješ u minusu. Ja? Tako neku kriptovalutu koju znaš da je... Potpisala! Potpisali smo. Ja vam potpisao ovo 2.000. Janjuš, ti potpisao. Kako je providno da su ove dve statice. Još ne zna i da se ponašaju. Da mi džipo. Niko mi je doma, ma mater. Evo tablet. Fuck. Tablet. Od moga vrata bebica ima tablet i non stop galomi, non stop novi uzmano. Dodo. Gleda YouTube. I onda ti nauči, ti mene plankuješ, a? Plankuješ, a? Pozima godina. 4, kaže. Ja slušam. Keka, video sam te na YouTube. Kikuo sam je like i subscribe. Subscribe. I onda dođu tako i mi ga nešto zezamo. Ti mene plankuje sam ovo, a? Plankuje. Zvučiš ko na nekom team building. E, hvala. Ja bre koću. To znam. Ima, ima. Mani. A inače nikad ne pijem pivo, ne znam šta mi je. Samo Bailey's i Martini. A viš koliko dobro pivo? Odvrtno je. A ja bih ga jedini izbor. Ali i dobro je. Ah, kadno. A ne da budem sa muškarcima i udatim ženama. Pa prvo da ti kažem da bih to ja radim. Krivam normalnu devojku. Da ona postane majka mojih Ljubića. Kako ona tjepa od taj kuna Spajić. Pardon. Ona reče, ja imam majicu pratini, tačka, svi pijem pivo. Domaćica, gospodjetina. To mi iz perioda kad sam trenirala. Trenirala se? Ne vidi se. Ne se vidi, sad imaš tomak. Ne. Gulaj se ko prazi. Yes. Šali se, ušali se. Zbog kamenja. Zbog
pod okrilje. Ove porodi, meni ne treba ništa od tebe. Ne treba mi tvoje pare. Dare. Sve što sam ja porodio, što ja volim. Neću ništa. Sve pare! Boli noga, ne? Na meni bi čale sad, ja ovako dizaj, čale bi, stani, pa bi me uvatio i šamačinu, mi duno, jebo bi sutra ti. Meni bi rekao, ide slobodno, ne možeš se vraćati. Da sam mali. Ok, što, nešto, da si po moji krovo, neće ni. On dobro glumi. Dobar. Ali ona oče. Mislio sam da će se promijeniti. Jes, to je ta vila. To je ta vila, da. A mogu ja da odglumim. Pala žena, neće ti izbjeti. Mogu ja da odglumim. Evo je kad se srušila, žena. Sada kaže, ujebo te, ja u 60 godina postoćala. Uvala mi kurac. Tvoš. Imam li potočnjaki? I ja. Imaš ono za potočnjaki? Korektor? Za potočnjaki, ja. Ma ne pomaže ništa, verujem. Ma kako? Daću ti, ali ništa ne pomaže. Potočnjak, nema potočnjaka. Kosavica. Ne pivu. Glumac, brate! Kako ovaj čovjek može da priča? Da ti ima potran glas, sam čuk. Recimo, ja sam zavljavala dece i stavila sam joj više kod ovom. I šta ćeš se sad ovdje da radiš? Tako, da živim. Boli polo, boli. Imam dosta posta. Sam došla ovdje da parim. Molim vas te kutije, ponesite sve. Da vam drugu godinu za redan parim. Da jedete ovaj... Gdje? Saštrica, ovaj... Gdje? Drago je vidjeti Milika. Koliko godina? Dijende. Nemam vremena, ću se sprijem. Pa da se sprijem polako. Bravo.